I test ljudi, evo nas ponovo u mojoj epizodi na mom kanalu. Danas ćemo igrati na Motiki Craft. Biće vam IP u opisu. Tu se PvP-ate, kao što vidite. Dobro. Uglavnom ja se danas neću PvP-at, pošto vidite kako sam obučen. Treba mi neki armor jači malo. Nego ću samo... dajte mi gama da mogu reklamirati i pokazivati srv. Da, pošto oni meni ne veruju. Ok, da, inače, evo, ovo vam je spawn, jako je lepo odrađen spawn, kao što vidite. Sad ću da vam pokažem ostale warpove, kucate warp, onda imate warp arena, stvarno je dobro urađen, arena, stvarno je ekstra urađen ovaj server. Evo, tu, ko što vidite, imate da uđete i tu vlasnici stavljaju igrače, onda se oni bore za prvo mjesto. Warp divina. Kad odete u warp divinu, warp enoc, čekajte malo, enoc, evo ga, sad će, sad je 7.42, tu vidite, možete enchantovati, tu enchantate, tu spajate, i da, idemo dalje, warp, jail, sad ćete vidjeti, warp, jail, jail, warp, jail, evo ga sad će, sad ćete da vidjeti i jail, klasično, pa da, klasično urađen, meni se baš sviđa server, juče sam počeo da igram na njemu. Baš mi se sviđa, pa sam mislio i da snima neku epizodu na njoj. I da, sad ide warp. Idem dalje warp pravila. Čekajte, warp divina. Ono što smo preskočili da vidimo. I onda idemo, da ćemo samo nastaviti. Te divina baš je lepo određena. Spavno odi. Divljine, baš mi se sviđa. Warp pravila, tamo smo stavili, da. Da ćemo ići PvP, rankovi što. To, ko što vidite, to vam piše pravila, to možete kad dođete da pročitate. Sad idemo u drugi warp. PvP ćemo na kraju, warp rankovi. Sino sam se bio pomerio, rankovi, evo ga, VIP, fly, snižena do daljnjeg na 300 din. Legend, hero, emperor. 1000 dinara, 800, 200, 300. VIP, fly. Dobro, gama 1, 500 kuna lokacija. Nije loša, koliko košta 500. Gama 1, repair, 10, 10 kuna lokacija, EC.
Craft. Ovo je još bolje, ali. Gamo jedan fix edge craft 10 sekund ki temperat. Šta ja? Gazda diner. Da, diner je vlasnik. Ghost, kid ghost, dobro. To možete vi sve pročitat kad dođete. Posjetite, jako je dobar server. Idemo onda. Shop. Ja mislim da shop uopšte nisu menjali. A da. To ti ja sam malo. Ciratni. Ovdje će mi najviše trebati ovaj mač. Mogu uzeti. Ali ne razi, sad imam 550. Ne razi, kupit ću hranu, ko što vidite. Idem sad po hranu. Hrana, dole. Malo sam se zeznuo. Pozdravim se sve ove koji su na serveru. Sad idemo na drugi warp. Warp stuff. Sad ćete vidjeti stuff team. Stuff. Ah, tako. Da, ovo mi je stuff. Biće još ovih. Tu ću ja da stojim kao youtuber, ali da, stavit ću kao youtuber, što će biti jako cool. Warp turnir. Warp turnir. Tu se održavaju turniri. Kao što znate, tu su turniri. Što održavaju turniri, ja ne znam šta će ima ovaj park. Park. Da, arena. Sad imam park. Build za kraj. To je nije za kraj, ima još i PvP. Park. Build. Dobro, eto, to je warp build, da se biješ protiv ostalih. Da. Sad idemo spavn, da ste imali ovaj itere. Da. Kad odemo u PvP, da se niko ne ubije, što mi je potrebno. Mi neće trebati, sorry, matiko. Sad ćete da vidite PvP i to ćemo završiti. A vidite, onako baš ima dosta mjesta za bežanje, za PvP. Sad ću da odem gore, vidite kako je gore. Sam stanite na uzbuk. Ja tu gore se borite, dodali su novih mostova i ovo je novo. Snijal novi mostovi. Što je cool baš izgleda. I dajem sam na spawn. E sad, uzmem samo one item. Nemo što da je. Sad imamo var. Build. Sad ću mi kažem. Ljudi. Aj. Svi pozitiv. Da. Vite. Dobro. Ja sam pokupio ove iteme, što je dobro. Thanks. I to bi bilo to sve za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. I
Jedva čekam da dobijem YouTube rank, kako bi uopšte dobio. Pozdrav!